Leto je stiglo i nema mesta brizi, zato odmah poruči Supreme Nexus Frisbee! Plavi ili crveni, samo na Supreme Nexus shopu. Buđo odobrio. Jedno prijatno, jedno neprijatno iznenađenje. Prijatno što ste vratno smešteni u šumi, u divljini, u neteknutoj prirodi, tamo gde ljudska ruka teško kroči, ljudska noga teško gazi, ali i put je ovakav kao što vidite ispred mene, znači teški neki makadam, put kojim bi inače išli desetak minuta, pretvara se u put od 20, automobili koji su niži, možda negdje zakače malo, možda nešto očešete. Tako da nije preporučljivo nikako dolaziti na Taru bez da imate neki možda terenski auto ili neki malo viši ili bog mi strpljenje i živaca da savladate ove puteve. Jer iako je lepo, iako je divlje, netaknuto, nije baš toliko pogodno za vaš automobil, a i za vaše živce možda ko ne voli, ko nema strpljenje, ko je izgubio žicu u gradu. Tako da je ono preporuka kada tražite smeštaj, obavezno gledajte ukoliko jeli, ne želite da budete smešteni negdje u šumi, pogledajte ovaj put. Ako ne želite da budete smešteni negdje u šumi i da se vozite makadamom, onda pogledajte i raspitajte se koliko imate da vozite makadamom do vaših smeštaja. Mi imamo nekih, ja mislim, 9 km. Na opšte iznenađenje čak su počeli da ravnaju ovaj put juče. Dobar deo su izravnali, međutim dobar deo i dalje pod nekim rupama, tako da se evo vozi 20-25 top brzina, pa lagano u selo. Mi smo u selu Sokolina, pogledajte na internetu, prelepo je selo, ima finog smeštaja, ali vožnja po makadamu gde god da krenete i što je interesantno, prva prodavnica, prvi market je na 12 km od nas, tako da ako niste kupili, idete sa porodicom, nemate da jedete, da pijete sve potrepštine, Boga mi ćete se dobro namučiti ponovo dok odete i dok kupite nešto, tako da eto, preporuka Tara, obavezno gledajte gde vam je smeštaj, koliko je daleko najbliži market, najbliža civilizacija, apoteka ili bilo što drugo što vam zatreba, pa eto, videli ste, znate, razmišljajte. Evo nas, stigli smo na Taru, stigli smo u naš smeštaj, moram da priznam da smo baš oduševljeni, smeštaj je vrhunski. Generalno na Tari nema toliko mnogo smeštaja, nešto malo oko jezera Zaovine, nešto malo po ovim selima, ali generalno nije baš velika ponuda i cene su dosta veće nego na Divčibarama i na Zlatiboru. Naravno, ovo je recimo smeštaj ovdje u kojem smo mi, navodno za četvoro ljudi, ali ima samo jedan bračni krevet, ovo dvoje bi moralo spava na ugovor i tako da ću vam provesti malo kroz apartman, vidite kako izgleda. Platili smo ga 12.100 dinara, što je onako baš pozamašna suma. Dakle, imate hodnik kad uđete. Odmah ćemo jeli u spavaću sobu, upalimo svetla, se bolje vidi. Klasika, znači veliki bračni krevet, iza neke komodice, orman, ogledalce, ogledalce. I šta je najlepše kod meni kod ovog smešta jeste pogled iz ove sobe, znači bukvalno pravi seoski raj. Ovde dole ujutru budu ovčice, znači bukvalno juče i prekjuče su pasle tu ovčice, klepeću im zvona, one bekećujući, samo se čuje meee i odmah u 7.30 se budiš ujutru, nije više spavanja, ali jako je lepo i prelepa je priroda, stvarno ovo je netaknuta priroda ovde, bukvalno malo meštana čak ima, sve su turisti što dolaze, tako da nema ko da baca smeće, nema ko da uništi razvali, tako da to je spavaća soba, znači dosta solidno, lepo smo spavali ovdje, super nam je bilo. A onda evo odmah sa desne strane toalet, malo se čuje ovaj respirator, ventilator, znači tuš kabina, lavabo, šolja, bojler, ogledalce, ogledalce, tako da ništa ono nešto specijalno, ali opet skroz taman. E, soba je naravno highlight ovoga apartmana, krenut ćemo sa desne strane, kuhinja, šporet, veliki šporet, nije neki rešov, ogroman frižider, znači možete naslagati stvari, kuhinski elementi, sve po redosledu i highlight bukvalno velika ugaona garnitura, trpezarijski stol, stolice,
TV, naravno internet radi odlično, TV kablovska, sve, ugaona garnitura brutalna, ovde sam se ja zaseo, malo sam neki video uploadovo, tako da je ovo soba stvarno je prostrano, široko, komotno, četvoro ljudi možda boravi ovde, jer ovde možda spava, ajde dvoje, i dvoje tamo u krevetu i kad se to podeli onda izađe dosta povoljan smeštaj, evo vidjet ćete da. Znači 12.140 dinara, apartman na Tari u selu Sokolime i još i ostala terasa, terasa je ogromna, ogromna. Prva interesantnija destinacija na Tari bilo nam je Kremansko proročanstvo u selu Kremna između Tare i Mokre Gore. Tu su živeli Tarabići, dva brata poznata po tome što su predvideli svašta nešto interesantno. Tu se nalazi ova kosmička kugla kao i kralj u buretu. Što je ova kugla interesantna jeste što je naučnici i dan danas navodno ne znaju sastav. Ne znaju od čega je napravljen, ne znaju koji je to materijal, a Tarabići su spasli kralja predvidevši tako ga sakriju bure, on će se spasiti od Obrenovića i tako ga neće uloviti. Obavezno svratite ovdje ako prolazite ovuda, jako je interesantno. Evo ga jedno poslepodnevno javljanje, međutim ovo javljanje ne bi bilo toliko interesantno da pre nego što smo došli ovde, a ovo mesto se zove Vidikovac Sokolarica, znači iz sela Sokolarice postoji seoska staza koja vas dovodi bukvalno ovde na ivicu stena u planini, sigurno nekih 300-400 metara pada, međutim jako je fino ograničeno ovde ovom ogradom. Obezbeđeno čak i klupicu, onda malo odmorite. Zašto bi ovo bilo toliko zanimljivo? Ovo je jedan prosječan, običan put, za koji se, to jest do koga se stiže nekih 20 minuta šetanja iz sela Sokolarice. Kažem, jako je lepo obeležena staza, imaju oznake na drveću i sve. Međutim, što je ovaj put nama bio toliko interesantan? Pa, još juče, kada smo stigli u ovo mesto, to jest na Taru, meštani ljudi koji žive ovde su nam rekli da postoji 50, to su mrki medvedi ili koji su to medvedi? Kako se to zovu, ta vrsta medveda? Jesu mrki medvedi? Ili su sivi medvedi? Nisu sivi, to su mrki. Možda je mrki. Ne znam tačno koji medved, uglavnom postoji populacija od nekih 50-ak medveda. Imaju čak i mladunce. I neretko ih sami meštani viđaju kako šetaju, prelaze s jedne strane puta na drugo. Znači aktivi su, šetkaju se tamo vamo. I bukvalno dok smo dolazili ovde nešto je pa pričao jako šuštala tamo u šumi. Pa sam čisto malo bacao kamenje da vidim šta se dešava. Uglavnom, šetnja šumom
nema tu draži čar, ukoliko ne znate da iz šume svakog sekunda može izaći medved, tako da definitivno preporučujem šetnju ovde i po Tari. Svaki šum, šuštanje i lomljenje grana i lišća u šumi ćete onako i tekako čuti i tekako pogledati šta se krije iza toga. Tako da preporučujem dolazak. To je da Sokolarice nema šta se obiđe, bukvalno nema ni centar, nema ni asfalta, to je jedan makadamski put, ali definitivno ovaj Vidikovac je jako interesantan, jako lep, vodi kroz gustu šumu, ima čak i pored puta neki šumski jagoda, probao sam, odlične su, stvarno je lepo, a pogled stvarno ostavlja bez daha, znači nalazi se bukvalno na ivici neke provalije, dole se čuje šum reke, mislim da je to reka Rača, i onako, pravi jedan nesakidašnji pogled koji nećete nikad doživjeti u gradu, samo na ovako nekom mjestu, tako da eto, još jedna draž Tare, ako niste baš avanturisti i lako se uplašite, ovo neće biti tako sve jedno, tako da pozdrav za medvede, ipak se nadam da ih nećemo vidjeti i sresti, a vi, jeli, ako naletite na nekog, nemojte se uplašiti, samo se polako povucite ili ove kao crtačima pravite se mrtvi pa šta bude, mada mislim da to neće pomoći u ovakvim situacijama, tako da, eto, Vidikovac, Sokolarica. Zavinsko jezero se nalazi na planini Tari kod mesta Zavine i po svom nastanku je veštačko. Nastalo u periodu od 1975. do 1983. godine kada je tok Belog Rzava pregrađen branama kod vrha Kik. Pri najvišem vodostaju površina jezera se nalazi na nadmorskoj visini od 881,5 metara. Najveća dubina mu je oko 110 metara. Jezero dopunjavaju dva potoka, Konjska reka i Beli Rzav. Mitrovac se nalazi na 25. km od Bajine Bašte prema Zavinama. Mitrovac se nalazi na oko 1080 metara nadmorske visine. On se posebno izdvaja po povoljnim klimatskim uslovima sa velikim brojem sunčanih dana. Na samom Mitrovcu se nalazi prodavnica mešovite robe, dva restorana i jedan kafić. Jezero u Zavinama se nalazi na 10 km od Mitrovca. Tepih Livada je lokalitet, deo prirodnog rezervata Crveni potok, koji se nalazi na oko 500 metara od Mitrovca na Tari. Naziv je dobio po tome što se ugiba pod nogama posetilaca kao mek tepih. Nastao je zadržavanjem površinske vode usled vodonepropusnog zemljišta na kome se nalazi. Ovo tresetište se formira od ledenog doba, staro je više hiljada godina i raste tempom 1 mm godišnje. Reka Vrelo se nalazi na desnoj obali Drine u naselju Perućac, 13 km uzvodno od Bajine Bašte i pripada Nacionalnom parku Tara. Važi za jednu od najkraćih reka u Evropi. Tok reke je dugačak onoliko koliko godina ima dana, tačno 365 metara. A ako ste na Tari, definitivno prava prilika da obiđete Perućac i izvor, to jest Vrelo reke Vrelo. Jako lep vodopad, jako lepo izvorište, jako lepo uređen prostor, nema puno da se šeti i da se obilazi. Međutim, sa Tare se spusti za neki pola sata, 45 minuta, zavisi gde ste odseli, a stvarno ima šta da se vidi. Pogotovo što je uređeno šetalište uz reku i na kraju, na samom ušću reke Vrelo u Drinu, tj. Na slapovima, možete i da ručate u restoranu koje se nalazi bukvalno iznad vode. Pojedete neku pastrmku, to je ovde specijalitet i uživate, malo se odmorite.
dok se šetate ovom stazicom koja je urađena odmah pored reke Vrelo, bitno je napomenuti da je ova reka interesantna zato što je dugačka samo 365 ili kako piše na Wikipediji 400 metara, što je čini jednom od najkraćih reka na svetu, verovatno možda i najkraća. Ima jako puno vode, voda je jako čista, reka obiluje kalifornijskom pastrmkom, tako ako ne znate šta ćete da jedete ili šta ćete da ručite, eto predloga. A pored same reke je napravljena i mini hidroelektrana i dosta vode onako se ubacuje odmah u elektranu, pa sama reka na izvoru nije toliko bogata vodom, međutim kasnije kako prolazite vidjet ćete ove hidrodukte ili kako zove vijadukti koji bukvalno izbacuju ostatak vode koje hidroelektrana uzima. Ovo je veštačko jezero, udaljeno oko 2,4 km od istoimenog mesta Perućac, opština Bajina Bašta. Jezero se nalazi u prirodnom zavoju kanjona reke Drine između Bajine Bašte i Višegrada i obavija planinu Taru na kojoj se nalazi nacionalni park Tara. Ovo podrinsko jezero nalazi se na 290 metara nadmorske visine, okruženo je planinama Javor, Devetak, Zvijezda i Tara. Kada god se odlučite da idete na Tari, mi trenutno idemo na Banjsku stenu, jedan od najlepših vidikovaca u Srbiji. Put je evo upravo ovakav. Tara je jako divlja, jako nepristupačna. Ako niste dobro opremljeni, nemate dobro vozilo, bolje se ne upućujte. Zašto mi idemo ovuda kolima? Zato što se peške putuje oko 2 sata u jednom pravcu, pa 2 sata u drugom, pa bukvalno treba da odvojite cijelo do popodne, ajde, plus neke pauzice, odmore. Nećete valjda 4 sata u kontinuitetu ići, samo da obiđete jedan vidikovac, a gdje su ostale stvari, tako da naoružajte se strpljenja, spremite se za vožnju po ovakvim uslovima i lagano, jer Tara jeste divlja, jeste netaknuta priroda, jeste sve super, ali za obilazak i za razgledanje, boga mi, nije baš najpristupačnije. Znači, bili smo na Perućcu, na jezeru, na reci Vrelo i nekih pola sata kasnije, onako strmog i užasnog uspona uz planinu, makadamskog puta. Evo nas bukvalno odmah iznad jezera, nekih 1000 metara više, evo je brana preko koje smo malo pre prelazili, ovdje smo šetali, tu je bilo ono kupalište i bukvalno se vidi celo jezero Perućac, čak i Drina koja, evo je odavde, ovako tu se uliva jeli u jezero. Jezero je naravno veštačko, napravljeno ovom ovdje branom. Drina tu nastavlja dalje svoj put ka Savi, a mi smo 1000 metara iznad i bukvalno uživamo u pogledu. Pogled je fenomenalan, gledajte ovo. Znači, ovo se retko viđa, uspon do gore nije tako strašan, ali je pogled fenomenalan. Imate čak i ovaj dvogled, mada ne preporučuje se korišćenje sad kad vlada pandemija virusa, tako da, nažalost, morat ćemo da preskočimo pogled iz dvogleda. Evo ga i ovde. Prosto fenomenalno. Vidikovac Osluša je pitom i prostran lokalitet na takozvanoj ravnoj Tari, udaljen 8 km od Mitrovca. Vidikovac je opremljen drvenom nadstrešnicom sa klupama i stolovima, informativnim tablama, kao i prostranim poletištem za paraglajdere. Sa ovog lako dostupnog Vidikovca pruža se pogled na Drinu, Bosnu i Bajinu Baštu.
Inače, jedna od omiljenih razbibriga ili ti omiljena aktivnost uveče ovo kad padne mrak, jer vodim zdrav život naravno i vodim jako računa koliko se krećem i koliko koraka pravim, volim da izađem malo da prošetam. Ovde je jako lep vazduh, lepo je, fino je, brdo je, netaknuta priroda, nema čak ni asfaltnog puta nego makadam. Međutim, to je samo izgovor jer ovde u Sokolinama, bukvalno davim se, evo vidite, ja mislim brat bratu dima preko 100 stabala trešanja, znači samo u krugu ovdje od 500 metara ovih divljih trešanja. Znate kako su lepe, slatke, ukusne. Kao ove domaće trešnje, samo su malo su manje, tanje, nisu onako široke one kao rustovi. Tako da bukvalno svako večer izađem, kao malo se šetkam i onda skeniram gdje ima koja trešnja, uletim nekom u dvorište, malo poberem i peglam dalje. Tako da bukvalno ih je gdje god se okrenem, ovdje ima trešnje. Evo vamo ima jedno 3 komada, znači svuda oko mene. Divota jedna, odeš, prošetaš, nalokaš te trešanje, zabolite stomak, nije ti dobro i ideš da odmaraš i poslije da spavaš. Tako da, predivno, predivno. Prošetaj buđu ovog leta, jel buđa samo sa cool facama šeta, crvena ili žuta, naruči buđa majicu, odmah.